Moj današnji gost kaže za sebe, rođen sam da budem novinar. Nije ni čudo što je zaista omiljeno TV lice, moj drug, moj prijatelj, moj zema, Aleksandar Filipović iz Novog Sada, našeg novog lepog sada. E, Aleksandre, vodiš emisiju Tabloid već koliko, 20 godina? 22 godine, 1000. emisija. 1000. emisija sada u Čoveče. To je najdugovičnija emisija u stvari na prostorima bivše Jugoslavije. Jeste, tako zemo, čak je počelo ono vreme kad si ti radio na NS+. Bio si tako mlad, tako mali, ko bi rekao da će da bude kralj bicepsa i kralj društvenih mreža i kralj kuvanja. Tako da, veliko mi je zadovoljstvo što te vidim. Ne, meni je veliko zadovoljstvo što tebe vidim prvo to. Hvala ti što si došao u moju emisiju. Ali ono što je specifičnost kod tebe, ti nisi kao ostali novinari. Ti si prosto, ja moram to da priznam kada sam bio kod tebe u emisiji, kada sam gostovao, ti si čovek koji se u stvari najviše spremio, a imam dosta karijere glumačke, 20 godina, i apsolutno nikada nisam sreo novinara da se toliko sprema za svoje goste. Sam za sebe kažeš da si štreber. Ali da ti kažem, ja krenem po pijaci, krenem do optike, to je neverovatno koliko bre tebe žena zna, koliko žena te obožava. Kuku, nemoj javno. Mislim, to je neverovatno, odem do optike, znaju te, odem na pijacu, znaju te, odem u promociju, znaju te. Misliš lično. I kažu, zovi Slobon, je tako super privatno. Pa ja rekao, nešto mi je delovo utisak, malo da je neki, malo ono, beogradski, uobraženi. Malo se pobeogradio. Ja je pobeogradio sam, međutim, nije istina. Nije istina. Zapravo, stavit ću te, pišem knjigu o mojim gostima, bit će, znači, od Aleksandra Tijanića, pa do Miše Kovača, pa do svih ljudi. Dobro, meni se sviđa to društvo, slobodno stavim. Ali da ti kažem, spadaš u top 10 najdražih gostiju, a imao sam ih 5000 do sada. Care. Morat ćeš još da puno snimaš emisiju. Znaš šta, za ovo ću sada te častim jednim lešnik kremu. Može? Može. Gledamo namirnice odmah sad. Za mog današnjeg divnog gosta pripremam lešnik krem, koji naravno ne može bez lešnika. U secku stavljam lešnike, zatim stavljam recimo 3 kašike kakao praha. Zatim ću da stavim u to i malo susamovog ulja, mada može da ide i suncokretovo ulje. Recimo, po receptu ide nekih 4 ili 5 kašika, međutim, ovaj put ću staviti možda malo manje. Za slatkoću stavljam, naravno, malo meda. I sve to ću začiniti sa još malo mlijeka. Treba nekih 200 ml mlijeka, ali ću malo po malo dodavati zato što želim da ovo ima kremastu strukturu, a da ne bude previše vodeno. Sada je ostalo samo da sve to smutim. I evo ga, malo sam isprosipao po studiju, ali sve se to dešava i u drugim kuhinjama. Ja ću te sad zamoliti, ako ja hoćeš... Ja stalno prosipam. Da probam, jel da, to jeste. Si mi rekao da si šeprtio. Prase, da prase, prase, pajcek ili kad već nekako... Aj ja. Aj ja. Šta je ovo? Koliko je ovo dobro? Ovo da se patentira, čoveče. Da se patentira odmah. Da zaštitite. Ovo je genijalno. Nije ni previše slatko, da manje kako treba. Ovo je sjajno. A jao, idemo mi odmah u kuhinju. Druže Slobo, mirno. Mirno? Ili seckaš? Seckam. Kako ide ona pesma, dakle? Od Vardara pa do Triglava. Je ovo na sitno kotkice, jel? Od Đerdapa pa do Jadrana. Gleda se ova emisija. Ja ću biti opet popularan i opet će da mi daju džaba tufahije ćevape. E, ovdje ima da se najdeš kod mene u emisiji svaka čast. Vidi. Ali nije bez razloga što smo krenuli od SFRJ i tvoje majice. Ti si jako veliki jugonostalgičar, yes, jel tako? Vidi. Stavljamo sve u istu činiju, jel tako? Tako ili je. Mešamo prvo s... Ne, ajmo prvo da izmešamo, vidi, štreberi. Proja na sasvim način, ima puškice. Prvo idu 2 šolje kukuruznog brašna, dobro. Pa ide šolja ostrog, pšeničnog brašna. Dobro. Pa ideš prašak za pecivo. Pa prašak pa, za pecivo. Šolja ulja. U, kako si brz, pa šolja čekaj. Šolja kisele vode, pa da vidim da li si ti čuveni glumac ili nisi čuveni. Je to... Šolja kisele vode. I to sve se sad meša, je li tako? Sve se meša. 2 šolje acidofilnog jogurta probiotskog. Acidofilnog, izvini, ne znam. Acidofilnog. Ne, molim te, objasni mi. Svojevrsnu kulturu.
kulturu za nas koji imamo nervozno crevo jer radimo stresan posao i dakle to smiruje i jako je zdravo i to se primenjuje. Znaš, ti to nemaš pošto stalno si na teretani, znači stalno vodiš neki život zdrav. Šta ćeš tebi, mislim, i nervoza, stres i to ne postoji. Ja sam stavio ovaj acidofilni, može, jel? E, molim te, acidofilni, to da podvučemo domaćicama da znaju. Da, podvučemo. E, a ovdje imamo i krem sir, jel tako? Nije krem sir. Nego? Pile. To je, to je sir takođe acidofilni, probiotski. A, ovo, jel da? Sve je probiotski. A, sve je probiotski. I sve stavljamo unutra. Pa sve stavljamo unutra. Sve stavljamo unutra. Ti čitam na internetu koliko je taj probiotik značajan za funkcionisanje organa. Kako da ne. Razne. A i ovaj recept je super. Ko ti je caca? Proja na caci način. Prozvali su me caca, razne nadimke imam, najviše volim, ej moj Saša, ej moj, mislim, ali imam mnogo Saša, bilo je. E, dobro, e, jel razbijam i jaja ovde unutra, jel da? E, to bi te molio vidi, toliko sam šeprtljav kad je u pitanju razbijanja. Sve, cijela jaja, ne žumante bilancu, nego sve stavljamo unutra. Udriga, dakle, vidi, nemoj da štediš široko. Dobro. Ej, sad kad pričamo o tvojoj emisiji Tabloid, ja moram da se vratim na tu temu, pošto je vrlo zanimljivo. Imao si zaista mnoštvo gostiju. Tako je. Ko je na tebe ovako ostavio najveći utisak? Čitao sam neke intervjue da je Aleksandar Tijanić, recimo, od njega si imao najveću tremu, a? Vidi, ja sam u toj emisiji shvatio da moje emisiju gleda i Bogoljub Karić i Zoran Đinđić, premijer, posle gostovanja u moje emisije, inače, posle jedne folk pevačice narodne muzike s Dorčula, koja ima najduže noge, Tijanić pitao, vi mislite da ja dođem tu da je bilo galerija likova, jer kod mene je bilo od Nirvane do Silvane, pa kaže, mislim da ste zanimljivi. I naravno, imao sam stravičnu tremu, zato što je bio moj idol u novinarstvu. Dobro. I ja napravim lapsus. Kažem, moj gost je najveći i najpoznatiji srpski novinar. I umjesto da kažem Aleksandar Tijanić, kažem Aleksandar Filipović. A on kaže, po čemu ste me zvali? Po debljini, po dužini, po težini. Kao da sam bio sa Tysonom u ringu. E, ali čekaj, možda te pitam, ti si jednom dobio nagradu Mr. Lapsus. Dva puta. A dva puta, izvini, molim te. Evo, ja sam pitao, da li ste od uvek bili Mađarica? Pa sam jednoj glumici rekao, vaša majka je kriva što ste vi u drugom stanju. Zeku milionera sam pitao, da li ste milicioner? Tri puta sam bio Mr. Lapsus i verujem i to će ostati u istoriji. A čekaj, to je sve bilo u živom programu, to nisi mogu da izbaciš ko ja što izbacujem iz svoje emisije. Paco, ne, snima se kod mene i montira, ja ne izbacujem. A, sve ostalo je. Ja sam karijeru, za razliku od tebe, sagradio na nesavršenosti. Na nesavršenosti. Dosi ti Mr. Savršeni Lab, a ja sam Mr. Nesavršeni Blizanac odznak ova. E, dobro, evo, sad smo se dotakli. Dakle, i horoskopa, i to je jedna stvar koja preokuplja nekako tvoj život i vrlo je simpatična. Joj, što si ti mene, ovaj, da ti kažem, fascinirao. Ja uopšte nisam mogu u tvoj lik i delo da proniknem. Šta je ovaj čovek u horoskopu? Ko Spartanac vežba u teretani? Glavni je frajer na Instagramu. Ovaj, i toliko sam špionirao kod tvojih drugarica da spoznam da si ti lav čoveč. Da, da, to se ne vidi. I posle, naravno, kad si me pitao koje su pevačice, mislim, lavice, kaže Filipović, nije valjda da se takav, ne. Tvoj horoskop kod tebe je izmešano i device i svačega nešto, jako si ovako. Kod mene horoskop, jel? Da. E, a kako si uradio natalnih karata do sada? Evo, reći ću ti emisije natalnih, može sve u statistikama. Može. Ovako, imao sam 5000 gostiju do sada. Uradio sam 3500 horoskopa, imao, jesam rekao broj, 1000 emisija, imam kolekciju 4000 diskova, imam biblioteku od 5000 knjiga. Dobro. Sve u nekim hiljadama, čovječe. Dobro, jel tu spadaju oni Čerčilovi memoari što si čitao kad si bio klinac? E, to mi je bilo simpatično. Plata je bila u tim ciframa samo na jednoj televiziji. Kaže, Sale, dok su drugi klinci, kad smo bili klinci, naravno, igrali futbal na detelinari, ja sam čitao Čerčilove memoari. Ala, seckaš, vidi. Pa tu se vidi razlika između tebe, na primer. Češ da ti astrološki objasni. Ajde, molim te, objasni. Ti si jedan lav, dupli, sa velikim uticajem device. Vidi kako je to perfekcija. A ja sam jedan raspojasani blizanac sa podznakom u ovnu, kod koga je važnija dinamika nego kako je urađeno. Ali opsednut sam showbizom i
Volim lavove, dete mi u znaku lava. Vladimir? Jako volim da, a vaga. A kažeš, izjavio se jednom za svog sina Vladimira da ne postoji dete koje više liči na svog oca. Njemu ne treba DNK analiza. Toliko liči prosto fotokopiranje. Znači, prosto ljudi su vrištali na plaži u Bečićima. Čak i Ivan Bosinčić, kolega vrištao, nije mogo da veruje da postoji dete koje toliko liči na oca. Međutim, ja sam vrištao na njega. Šta gledate u to dete, jurite za njim, pošto on bio hiperaktivan i onda jurio kroz Bečića i onda jednog Bosinčića smo morali naterati da trči za dete u Bečićima. Tada nije bio poznat i slava. Koliko Vladimir sada ima godina? Vladimir je, ne bih volio što ga spominjem, ali spomenut ćemo te. Pozdrav, sine. Znam da će ti prijati kao lavu da te pomenemo. Ovaj moj sin ima trenutno 13 godina, sluša YouTube, kaže moj... I bit će YouTuber. Moj ćalac je cool, ali nije moderan, on mnogo ne primenjuje YouTube i moj tata je cool, ali voli nedoukraden.com i onda mi peva da se nađemo na pola puta i peva zora je svanula. Znači, uvijek znaš šta će da me raspoloži. E, dragi moj sale, ja mislim da sam ja već ovo sve spremio dok si ti pričao, tako i treba da bude svaka čast, majstere. Ja ovo stavljam sada u rernu. Dakle, ovo ide na nekih 180-200 stepeni. Tako 220 kod mene. 220, pa zagovori. Stavit ćemo onda na 220, nekih 20 minuta i to je taman dovoljno vremena da napravimo i naš drugi recept, a to je tvoj poznati recept piletina. Na tabloidan način. Na tabloidan način gledamo odmah namirnice. Kakav biceps, kakav biceps. Ja ne znam šta se ti žališ, pogledaj ti čoveče. Ljubomoran sam, bre, na tebe ne mogu te gledam više, te društvene mreže, ti si rekorder, bre. Izvini. Samo si onaj teretani. Kad ćeš da kuvaš, kad ćeš da glumiš, bre, čoveče, visiš dan i noć u toj teretani, ja više nemam reći. Ja sam tebe prozvao Spartanac. Ja tamo čoveka nisam video da visi u teretani. Ja to mrzim najviše na svetu. Stvarno, jesi ušao nekad u teretanu? Ne, nikada. Nikada. E, ali zato znam da si u jedno vreme bio baš dosta, dosta smršao, ali onda se nešto desilo. Skinuo sam starlete sa naslovnih strana naših tabloida. Vidi, Filipović je u uglate samo prepolovio se čovek sa 118, pao na 98. A kako si uspeo? Ali onda sam počeo da izgledam kao bolestan, pa ne volim sebe da izgledam. Prosto sam popularnost stekao ovako, kao Vucko. Kao Lala. Kao Lala. Mada, kažeš, u Beogradu te svi zovu Lala, a kad dođeš u Novi Sad svi te zovu Šime. Zašto? Zbog ljubavi prema Dalmaciji. Zato što mene Dalmatinci stravično vole. Ja gledam sam pred svojom životu živao tamo. Vratio se Šime. Dije bija. Dakle, to je ovaj... Zato me zovu tako. Inače, znaš zašto je dobro ove recepte? Sam ovo smiruje moje živce. Kad je stres, kaš samo da... Jer je ono stresan posao. Antistres terapija. Da, ali ti nisam samo otkrio tajnu. Zaista sam bio na restriktivnoj dijeti, bez vežbanja. Samo sam pešačio uz šlagere. I, na primjer, zašto je kikiriki ovde bitno? Postoji citat jedne legendarne grupe. Dobro. Jedeš malo, skidaš salo, posle meriš šta ti je ostalo. A sigurno ne znaš tu pesmu koja kaže Kenzi kikiriki, every day, yes, I, krk. To su rockere s moravom. Dobro. A čekaj, ti si žive enciklopedija. Mislim, ti si bio u stvari, nije čudo što toliko pamtiš, ti si bio student generacije na fakultetu... Dve godine mlađi političkih nauka, sve novinarstvo vidi. Tako je. Falilo mi je... Ivica Dačić je poništio jedan ispit da bi bio 10.00, ja nisam htio da poništim. Zamisli, da li su mi iz retorike, dakle, meni da daju iz retorike... Šta? Vidi, da mi daju devetku. Ma da li je moguće? Zašto? Malo si pričao sigurno. Pa vidi se, po meni da uopće nisam za retoriku. Ja vidim ti si čutljiv. Ja uvijek pitam kada sretnem pomenutog gospodina, ko je pogrešio životu, ja koji sam otišao s pevačicama ili on koji je krenuo put politike. To ga uvijek pitam. Vidi, ko je pogrešio, kakav je odgovor? Pa ja mislim da ja nisam pogrešio, jer sam...
stekao lepšu stranu života. Meni je moj posao omogućio da upoznam takve ljude, omogućio mi je da putujem, što volim. I trebali bi malo i kikiriki, čoveče. I kikiriki dodajemo tu da propržimo. Dakle, samo da objasnimo ljudima šta u stvari radimo. Radimo u stvari piletinu na saletov način i sve ono što treba da uradimo jeste da velike količine luka, praziluka, belog luka i crnog luka stavimo unutra i stavimo sada unutra i kikiriki da se polako proprži. A za to vreme iseći ćemo i piletinu. Evo, Sale je već isekao jedan komad filea. Ja ću drugi file da isečem i onda ćemo sve to da premažemo. Ali nije vidno to sad da bude tehnički, kako ti to voliš, da bude sve u full, tvoja garderoba. Ja gledam te slike, čoveče, kako ti putuješ. To mora sve da bude u full. E, ti mi kaže, pa ti putuješ non stop. Ej, ja ne mogu ja to tako u full. Ti putuješ non stop. Evo sad opet ideš nešto Antalija, ideš nešto Turska, obožavanje. Dalmacija idem. Masaža, sve si mi pričao. Jeste, najbolja na masaža oklagijom, veruj mi. Oklagijom, jesi probao? Probao, veruj mi. Znači, usudio si se. To je fenomenalna masaža, rešava, vidi sve probleme, grčeve, išijas i ostale stvari čoveka. Koliko bi ti meni dao godina, čoveče? Koliko bi mi dao? Ti imaš možda 35 godina, to je plafon. Vidi, ja ti imam prvih pola veka. Ja sve pamtim, bre. Kao i Gabi Novak, pamtim samo sretne dane. Pamtim samo sretne dane. E, samo da objasnim sad šta radim. Dakle, isekli smo piletinu i sada ćemo samo da je premažemo sa senfom i da je polijemo, to jest da je... Možeš li kod mene da premažeš ili ja premazujem prstima, mislim. E, pa bravo. Kod mene je sve, da ti kažem... Domaćinski. Mora spremačica da dođe da posta haosa u kuhinji, napravi red. Pa ne mislim da bi ti ja bili fantastičan voditeljski par, vidi, ti sve radiš kako treba po PS-u, politički korektno, a ja uživam. Pričajući, konačno, vidi, uštedeo si mi na psihijatru, te ću da te vodim na neki ručak. Odlično, odlično. E, sad ćemo da stavimo i susam ovde preko. Bravo. I sada ćemo da pustimo samo ovo da se malo ukrčka, a za to vreme seckamo i razno povrće. Evo, ja ću te zamoliti. Primere, ajde, nemoj ja paradajz, molim te. Ajde, ja ću paradajz. A daj mi onaj nož, to si rekao da je bezopasan. Evo, izvoli, ovo je malo bezopasniji nego moj nož. I ovome treba da se praktično krčka u svim svojim sokovima nekih 20-25 minuta, ako sam dobro razumeo, jel tako? I znaš pesmu? Ta tvoja varka mala, ja pevam te šlagere, put u Split, 78. ploču, pa pevam, kad navelina muti, a ja zamuti pamet svima, se sveđaš ti pesama, pa kako ti si roker. To su divne pesme. E, a reci mi, kad si završavao vojsku, gde si završavao? U kom smislu da si završavao? U smislu da si vojni rok. Bio sam vojnik novinar u Zagrebu. Nisam nosio pušku i zvukao sam se. Ej, znaš li ti da sam ja bio delegat na poslednjem partijskom kongresu sa Miloševićem i Špegeljom. On je Špegeljom nešto je švercovo oružje. Milošević, znaš ko je bio. Dobro, sam ja bio jedini vojnik novinar, govornik. Jedini u celoj Jugoslaviji. Znaš, inače sam je bio četvrti u takmičenju Tito revolucije Miru Kumorovcu. Ne! E! Četvrti iz istorije. Poznavanje istorije. Pa ne, onda nije ni čudo što sam sebe prozivaš Štreberom. Vidi. Nekako mi je to... Joj, Bože, slovo što me ne ide lepo seckanje ovde uz tebe. Vidi, ja postao uredan. Boli, boli, neka boli, duša ranjena. Malo sam promukao, kao Lado Kalemberi. Ne, kao divno zvučiš. Misliš? Pa kako da ne? Reci tamo u pozorištu na Terazijama, prihvatit ću... Angažman. Drage volje, angažman. Kao horista. Ili vodi me na Euroviziju. Ovdje ćemo staviti malo karija, je li tako? Ovdje imamo karija ili kurkume. Šta smo stavili? Karija. Kari i stavit ćemo malo i mlevene tucane paprike. To je ona. Da bude malo ljutkasta. Znaš kako bih definisao ovo jelo? Koja je moguća definicija? Dobro. Ovdje je kombinacija leskovačke mučkalice i kineskog jela. Ej, da. Ima primese oba. Vidi. Ali... ja bih rekao da je ovo zaista jedno zdravo jelo. Ja zdravo, aj pa. Ja bih rekao, pa nema šta. Nismo ništa stavili što je pogrešno. Priznam, ako vidi, ovo je preko... On ne može. Kaže, jedini greh mu je što jede. Jedim dok. Kaže, ne pušim, popio sam u životu jednu čašu vina, ali zato moram da jedem. Samo volim da jedem, vidi. Jelo, čak bi psihološki, u kolumni sam pokušao da objasnim, dakle,
Imam patološki strah od gladi, hiperinflacije i samo jedan. Ne punim emotivne rupe. Izbunjen sam. Je li tako? Dobrim prijateljima, dobro me ne... Ali vidi, imam neke stravične istorijske strahove. Ja sam dete koje je rođeno u ono doba, kad se nosila štafeta, kad su roditelji bili srednja klasa, kad si piću vozio, a peglica, kola... Peglica, a znaš, prva kola koja si uzeo, koja si vozio 10 godina, koja su te toliko puta ostavili na autoputu Beograd-Novi Sad. Znaš li ti reče, kad sam ja prelazio tu transfer, ja sam dobio... Kako je opisuju? Od moga gazde. Koliko imaš na NS Plusu, koliko imaš na Jesenjinu, koliko imaš ovo. Mičko ga je baš i karikirao, imitirao i Tijanić je tu pripomogao. Dobio sam 5 puta više. Tada su zvali oči naše. Tada je novinarska profesija bila cenjena. Međutim, ja hteo, pravo da ti kažem, pošto sam... Nama nisu plaćali na NS Plusu neko vreme honorare, pa smo mi tužili i onda sam ja od prvih para da ne idem preko onog Mosta Slobode kupio crvenu peglicu. E onda sam se emotivno vezao za tu crvenu peglicu koju sam platio 1500 maraka, koštalo me 15.000 maraka. Zašto? Svaki majstor je mislio da se ja foliram i da to vozim zbog foliranja i ja sam 4 puta imao generalke na toj peglici. Međutim, obožavao sam kao što Bregović parkira pored svoj spaček, ja sam obožavao pored svih tih VIP takozvanih faca i njihovih čipova da parkiram svoju crvenu peglicu ispred Hajata. A onda kažu svi, to kume, dobrodošao u klub. Dobrodošao u klub. E, pošto si ovako veliki gurman, lala i tako, što je ono što najviše voliš? Volim što ne smijem da jedem. Testo. Testo, pa normalno. Testo te nema. Pa normalno, ne voleš. Ali zapravo, mislim, nulta sam krvna grupa i onda sam mesaroš. Volim meso, stravično volim pomfrit, ali to užasno utiče na kile, užasno stvara stomak. Malo si me hvalio što se poroka tiče, imam porok. Šta? Pivo! Ne smem da ga pijem! I pobedio sam, zašto sam mi smršao? Pobedio sam pritisak, pobedio sam jednu bolest koja je bolest kraljeva i bogataša. Dobro. Gicht. O, dobro. Samo da ti kažem. Stvarno je bila smešna situacija. Dobro. Naravno, kod mene uveć šlageri tako kuo. Ja šlageri sviraju i idem išao Kovač. Ja nemam više razloga da živim. Samo jedan dan života. Mislim, sve neke krenule pesme tog ciklusa. Ja zovem hitnu pomoć. Peva Mišo Kovač, ja nema više razloga, taj čovjek njih zeki, kažem, molim vas, pošaljite mi hitnu pomoć, ne znam da li je kao kod Lepe Brene tromb ili je giht, ne znam šta je. Ovi misli, slušam Mišu Kovača, neke pesme o smrti, sam ja neki frik i tako dalje, zavrištim na tu slušalicu i kažem, ja sam bre Aleksandar Filipović, bit ćete u svim novinama tabloid, bit ćete u svim vestima. Šaljite mi hitnu pomoć. Dođe naravno hitna pomoć, doktorka odmah ustanovi da je giht. Da sam preterao. I uradi smo jedan selfie i ponovo moram da budem u disciplini. Vidi, da ti samo objasnim situaciju. A kad si me već pitao za omiljeno jelo, moje omiljeno jelo je... Mađarsko jelo, znači nisam hteo da ga pravim baš zbog toga što sam sad u programu detoksikacije i prosto to donosi moje popularnosti. Sam sve starlete istarao sa tih srednjih strana novine. Kad su ljudi vidjeli koliko sam se prepolovio, svi su samo mene pitali kako je to. Zvali te odmah. Vidi, ja najviše volim tu, zove se langoš mekiku koja je ravna, pa ide beli luk, pa ide pavlaka, pa ide to, znači... Znaš šta, nama je ova jedna emisija jako malo da bismo ispričali sve priče. Morat ćeš da mi dođeš drugi put, a? Sa velikim zadovoljstvom. Normalno, idemo odmah na slave dana, pa idemo da se opraštamo. Kako bi sačuvali svežinu hleba, hleb stavite u kesu, a potom u kesu stavite i komadić celera. I evo danas ne samo što smo pravili tabloidna jela, nego smo napravili i jednu lepu, zanimljivu i duhovitu tabloidnu emisiju sa magom tabloida. Piletina na tabloidni način i cacina tabloidna piletina. Neverovatnu stvar si uradio, uspeo si da me razgolitiš. I kao novinar i kao voditelj da pokažeš ko sam zapravo ja. Ja krećem na dijetu, kad te vidim na sokaku, trčim.
Na dijetu. Znaš šta, bio si divan gost, samo mi reci još kakva su nastojanja u budućnosti, kakvi su planovi, ideš na neka putovanja, to znam. Jeste, ide, bit će divnih reportaža, idem u Tursku, onda obilazim celu Dalmaciju, ne znam, od Rovinja, preko Vodica idem na festival, idem na Korčulu, idem na Brač, idem na Hvar, potom idem u Dubaji, potom idem u Egipat. Opa! Hoće biti malo radno leto ili će biti samo putovanja? Minimalno radno. Minimalno radno, svaka ti čast na tome. Radno, gledam tebe. Odličan. I kako ide ono? Hoćemo u kamere, tamo. To je karakterističan znak. Karakterističan znak. Hvala ti mnogo što si bio moj današnji gost. Vidimo se i nekom drugom prilikom. Hvala što si pevao. Hvala tebi i hvala vama što ste nas pratili. Pratite nas i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Azijska hrana nije rezervisana samo za daleki istok. Ona je i već dugo vremena i deo zapadne kulture i zapadne gastronomije. Među svim tim azijskim draguljima krije se i jedan koji nemamo baš često prilike da probamo na našim prostorima, a u pitanju je vijetnamska hrana. Zbog toga sam odlučio da čitavu emisiju posvetim Vijetnamu.